prouči nam znači osloganija ajeta فالدوم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله ذكر نعم النساء عليكم kogod je uz Allaha ne osjeća strah niti žali za onim što je prošlo ne ima koristi žaliti i plakati. Okrenimo se ovim mladima koji su živi i zdravi i koji nose oružje. Oni su naša najbolja odbrana. Jača od atomske. Ne treba nam bolje